Herbalife. Pa Herbalife proizvodi su nešto što ima status suplemenata ili dodataka ishrani. Iako mnogi koriste, to su tabletice koje ti jedeš umesto obroka. I kao tu je sve spakovano, nemaš ti da se mučiš, da spremaš hranu, da ideš u baštu, da bereš jabuk. Sad ti imaš da jedeš jabuk u batu. Imaš tabletice i onda dobiješ ovako jednu plastičnu kutiju, imaš za svaki dan odvojeno, razumeš, ovde su ove žute, ovde zelene, ovde crvene, ovde ljubičaste, plave, I ti za doručak sa sokom, jogurtom, ovo, ono, popiješ te tri tabletice i to ti je hrana za doručak. A to je spakovano u tabletama? To je sve spakovano u tabletama, tako razumeš. I ono što je bitno, tu u timu Herbalife-a se nalaze Nobelovci. Imaju Nobelovci. To si zaboravio, prijatelji, da kažeš da imaju Nobelovci. Znači, čim je Nobelovac tu? Znači, to je stručnjak. Jer Nobelove nagrade dobijaju sve eksperti, stručnjaci. Znači, to ne dobijaju neki paceri, nego sve eksperti, je li tako? I su vas zvali za Nobel? Pa još me nisu zvali, ali vraće me. Čuo sam da planiraju da me zovu. E, sada. Da dođem tamo s motkom. Sa čvorlovatom motkom. Sa čvornovatom motkom, da, privred. Da im ja dam Nobela. Piše da motki Nobel. Bam, bam, bam. Svako me pomeša. Znači, kaže, sve što nije iz Božje bašte, to nemojte da konzumirate. Kraj priče. Preko žitarica, preko voća, preko povrća, a ne u tabletama. To je neprirodno, to je neuravnoteženo. Ti možeš ako imaš manjak gvožđa trenutno da popiješ tabletu gvožđa ili ne znam, neku kapsulu, ali to nije prirodno, to može da bude onako trenutno da ti pomogne, ali to je neprirodno. Najbolji način da unosiš gvožđe je da jedeš namirnice koje su bogate gvožđe, a to je raznovrsna biljna ishrana. Imaš u tabelama gde ima najviše gvožđa u kojim namirnicama, naravno u biljnim namirnicama. Tako da, ja nisam pristalica Herbalife-a, ja to ne preporučujem. I to se reklamira, ljudi to vole. Ne mora da spremam hranu, popije, evo, pojede. Mislim, sad mi da pričamo da li je bolji Herbalife ili meso, teško reći. I jedno i drugo je loše. Ne bih znao da kažem šta je gore. Ispada da Herbalife je možda malo bolji nego meso, ali... Ne bih smeo da susudim da to kažem. Tako da svi ti proizvodi koji su u obliku tableta i tako dalje, ja to ne preporučujem. Preporučujem u obliku tableta aktivni ugalj, kad se čovjek otruje. Pa uneseš aktivni ugalj, možeš preko kaščice, možeš u obliku tableta. To je aktivni ugalj, tu nema šta, nema nikakve hemije, znaš. Tako da nisam pristalica Herbalife-a i ne preporučujem to.